Mene i treba zbrda, tebe ne treba. Tebi ne treba, ja mi je mogo. Alo, šta je s tobom, Jelena? Šta je s tobom, Jelena? Šta plaćeš? Pusti me, molim. Alo, di se, alo, što izgori? Alo, ne brukaj se, Anabela. Pošaj mene, Anabela, pošaj mene. Pošaj mene, pošaj mene, pošaj mene. Pošaj mene, ajde. Dobro, doći ću. Pošaj mene, ajde, pošaj mene. Pusti me za 5 minuta, 5 minuta, molim te. Ajde. Što te tako? Pusti me malo da se ispraću. Moram ići, pa teško mi je. Zbog čega plaćeš? Teško mi je. Zbog čega plaćeš? Pa zato što mi kaže ovo, ne mogu Miću, to je moja čerka. Dobro, pusti me Ne sami. misli da ti tvoje dete tako kaže. Nek se strese. Pa Miću, teško mi je, moram da izbacim iz sebe, ne diram nikoga. Nemoj da razumiješ da... Miću, dobro, Pa samo znam, idaš bez veze, nemaš razlike da mi sjeli. neću da... Teško primaš to. Joj, majko, Šta ti je? Šta ti je rekla? Jel ti je rekla šta? Šta mi je rekla, ne mogu da podnesem. Ma pusti je, bre, pa šta se Dobro, nervira? Marko, pusti me da se isplačem i bit ću Dobro, okej. plači, ali nemoj da se nerviraš, toliko se Ne kidaš. nerviram se. Plači, bit ćeš okej, pa Nikad u dođi. životu nisam toliko zla u njenim očima videla. Pa šta vidiš? Šta da radiš? Biće dobro. Oj, majko, moja mila, šta sam ti skrivila? Šta sam ti skrivila, bre? Ako je ja nisam branila, ko je pičkava matera, bre, od brata? Od svih neprijatelja sam te branila. Smeravaš ka njoj. Ti meni rekao, pa se me zamerila A kako to nije tebi ne mržnja na prebacuje. koju se ona žali. To nije mržnja na koju se ona upravo požali. Ali ja ne mrzim, ti Pa mrziš, to ti razumeš? majka kaže da je mrziš. Pa ona... Pa to ti majka kaže da Ona je ima mrziš. problem, ona To misli ti da nju majka- svi mrze, to je njen problem. Pa da. Jeste, da, prema meni... Pa eto ti, Da. pa eto ti. Jeste. Eto ti Ako vi monstrum. kažete da ja mrzim nju, tako ja mogu da kažem da ona mrzi mene. Eto. Ali ti ne plačeš zato što znaš da te ne mrzi, a ona plače jer je Ja vidjela znam da da tebi ja mrzi. mrzim nju, ona mrzi Ti mene. mrziš pes, ali ti ne plačeš Te jer... pitam nešto. Šta? Mogu ja, evo, Dovedeš do ovoga da sad... Ne, pusti, ne Nemoj da moram moje plačeš. suze, bolesna sam, nebitno. Nisi ti kriva šta plačeš. Oni meni sad napravili sa mene lošu, što ti Pitanje, rekla loše sad pitanje, ovim slovom? samo jedno Šta? pitanje. Jel te ja nikada nisam branila od svih neprijatelja, upravo mi je on zamerio malo? Jesi. I? A šta sad radiš? I šta sam dobila, šta sam te branila? Šta sad radiš? Došla si ovde da me napraviš Da te najgore na naučim svijetu. kako Da me izgleda napraviš kad izdaš. Naši pederi da me napraviš Sama ćeš, Kako izgleda kad si izdajica roda, majke, ko te rodila? Došla si da me Ti si napraviš mene još gore. izdala!
Milanu. Neću, šta si me brizao? Hoću da me pljuju tamo, ne mogu da kažem ništa. Neću, pusti me, hoću. Što si me sklonio da ne mogu da kažem ono što mislim? Sve si rekla već. Neću, hoću da kažem, neću. Sve si rekla, Luna. Hoću da kažem sve. Sve si sve. rekla, nema potrebe Hoću više. da kažem sve. Molim te, nemoj više, nemoj. Znači, sad ćeš samo da se iznerviraš još više. Molim te. Sklonim se Luna, ti što mesuru govoriš da me čuva, beži ti Ne od brini, mene. ne brini ništa. Znači, sve si rekla i nema potrebe više. Sram je bilo, došao one mene ovdje da me kanali, da nju Đedović i Mića podržavaju, da sutra ne mogu da izađem na ulicu zbog nje, bre. Folirantkinja jedna. Vidite vi kurac moj. Ništa iskulira, molim. Nema više šta, sad se samo ponavlja, nema potrebe niti. Pobedit ćeš, jebale te pare, idi više. Pusti to više. Nećeš mi vidjeti u životu, bre. Svi oni to hoće više. Sad ću da me pljuju tamo, ja sedim ovdje. Neću! Neka pljuju, pljuju sami sebe. Ej, sami sebe pljuju. Šta, s kim da se raspravljaš? Sa Đedovićem, sa Mićom? Ona namjerno ovo radi, razumeš? Nebitno, ko šta? Namjerno radi, hoće da me Ona hoće da oni mene pljuju, ona uživa u tome, ona se sladi time, bre. Ona je ušla zbog toga ovdje. Evo sad nek pljuju, nek Ti završi. shvataš da ona zato ušla ovdje? Da, Luna. Ona je ušla ovdje da mene napravi nagornom čerkom i monstrom i uspela je u tome. I sad kao ona plače. Luna, polako. Polako, smiri se. Fuj, bre. Evo kažem u kameru, se zborio, ja sam se posvađala sa cijelim svetom, s rođenom mamom nisam pričala, evo kažem u kameru, s rođenom mamom nisam pričala zato što sam podržala svoje dete u bolesnoj vezi. Ona mi je govorila, nemoj da podržavaš bolesnu vezu sa Mikovićem, ja sam rekla, mama, evo tebe, neću da ti se javim zato što tako misliš. I zato mi se sve vraća ovo. To su latentne ubice. Klasične latentne ubice. Zbog mene ona ne može napolje da živi. Ja sam bila sa Slobom Radanovićem, jesam ja bila s njim. Ne govorimo. Nego Luna ne dozvoljava, pitanje ne postoji Marko, jer sebi njegove šasto Marko Mirković našao povređen, osvojen, da, Luna ga varla s gastošom, ko te jebe što te varla zemljače, tvoj problem, sve te slagala i sad ti majka kriva, jeli? Kriva ti majka za tvoje laži, jeli? Narode, budete li glasali da pobjedi Marko Mirković, onda ste vi ljudi, onda ste vi ne znam šta, ostaću suzdržan. Ako ovi monstrumi imaju simpatije u narodu, ovi monstrumi, onda narod je svaka vam čast. Pa znamo, Gagi nije normalan, boli mi kroz Gagija kraj. Ovo je on bacio nju. Zašto nije normalan? Ma ja vidim da nisu njene reči. Gagija. Ajde. Pite. A ne poslije ko će te. Pogledaj čoveka šta radi. Pušti ga, sad te boli kurac. Pusti mi. Neće igrati. Pušti. Smiriš. Mogu u sobu da ide malo da se ipak. Samo neka igraju, pa to im je super. To im je super, da im klimpuju napolje. Malo da se. Viza. Reci mi normalno se sad. Ja, mi ćemo da mi nije. Sam sekundu, molim se. Sve vreme se ježim.